Sa Univerziteta Oxford stiže informacija da napreduju istraživanja na novoj vakcini. Evropa se uzdaje u vakcinu koju prave dve najveće farmaceutske kuće u ovom trenutku ili najpoznatije po vakcinama u Evropi, a o tome dokle se sa njom stiglo, kao i kakvo je snabdevanje srpskog tržišta lekovima. Pričamo ovoga jutra sa direktorom udruženja Inovija, to je udruženje proizvođača inovativnih lekova, velikih kompanija koje posluju u Srbiji. Dr. Bojan Trkulja, dobro jutro. Evo možda, eto, ta vest kao jedina nada koju čovečanstvo ima o vakcini. Da li imate informacije dokle su vaše dve članice, doktore, stigle sa istraživanjima? Pa jeste, Sanja, od marta meseca, od kako je pandemija stigla i u naše krajeve, pričamo o tome da će biti potrebno neko vreme, otprilike do kraja godine, da vidimo da li ćemo uspeti da sintetišemo dovoljno bezbednu i efikasnu vakcinu koja bi mogla da bude lek protiv pandemije koronavirusa. Sada smo praktično u poslednjim metrima te trke. Prema najnovijim podacima Svetske zdravstvene organizacije, oko 50 kandidata za vakcinu je u fazi kliničkog istraživanja, a čak 10 je već i u fazi 3. To nam daje nadu da ćemo pre kraja ove godine, dakle u sledećih možda nekoliko nedelja ili mesec dana, moći da dobijemo već i prve rezultate tog najvažnijeg dela testiranja, kada se uključuje najveći broj pacijenata i kada se ti pacijenti najduže prate, i da dobijemo konačno odgovor na pitanje da li ćemo dobiti dovoljno bezbednu i efikasnu vakcinu koja će moći široko da se koristi. Dobra stvar je što sa tako velikim brojem kandidata za vakcinu koji deluju po potpuno različitim mehanizmima, šansa za uspeh se naravno povećava. Tako da treba da budemo optimistični da ćemo pre kraja ove godine konačno dobiti makar odgovor na pitanja, ja verujem, i vakcinu koja će biti dovoljno efikasna i bezbedna. Umeđu vremenu valja se lečiti i od ovih ostalih bolesti, od kojih su neke veoma teške i opasne po život, mislim pre svega na kardiovaskularne i na karcinome, od kojih se nažalost i dalje najviše umire, daleko, mnogostruko više nego od korone. Nijednog trenutka nisu strane kompanije izdale Srbiju, nijednog trenutka nije tržište ostalo bez lekova i to mora da se javno kaže i da se pohvali. I taj trud nije bilo lako ni prevesti samo sve količine potrebnih lekova za Srbiju. S obzirom na to da je epidemija najjača, sada je u svom maksimumu, a vidjet ćemo dokle to ide, da li možemo i dalje da garantujemo pacijentima u Srbiji dobro snabdevanje lekovima? To je jako važno pitanje i odmah da kažem da možemo. Tačno je da su globalni napori naših kompanija usmereni u razvoj leka ili vakcine protiv koronavirusa, ali isto tako ovde lokalno naš primarni zadatak jeste da obezbedimo redovno nesmetano snabdevanje tržišta i mislim da evo već smo u, ja mislim, 8. ili 9. mesecu pandemije, sa zadovoljstvom možemo da kažemo da ni jednog trenutka nije postojao prekid u snabdevanju inovativnim lekovima, bez obzira na objektivno tešku epidemiološku situaciju u onim zemljama u kojima se inovativni lekovi proizvode. To se neće desiti ni u budućnosti, dakle možemo da budemo sigurni da ćemo kontinuirano snabdevati naše tržište, što je posebno bitno jer, kao što ste istakli, korona jeste veliki zdravstveni problem, ali ne smemo da dozvolimo da ona na neki način zaseni ono što se dešava u pozadini, a to je veliki broj hroničnih bolesnika koji moraju redovno da dobijaju svoju terapiju kako bi održavali svoju bolest pod kontrolom. Da. Dobro, dakle, stabilnost je ono što očekujemo. Još samo jedno pitanje da se vratimo na vakcinu, a ima veze i sa tržištem. Kada bude vakcine, koliko brzo mogu da budu proizvedene velike količine? Šta pokazuje dosadašnje iskustvo kada smo imali neke nove viruse ili, recimo, grip sezonski? Koliko brzo od momenta kada ona bude otkrivena dođemo do miliona proizvedenih doza? Jer se čeka godinama, mesecima? To jeste dobro pitanje i međutim ova situacija je bitno drugačija od svih prethodnih kada su u pitanju nove vakcine. Zbog toga što su sve tri strane, dakle ne samo naučnici koji rade na razvoju vakcine, ne samo regulatorna tela koja su zadužena za odobrenje vakcine i ne samo farmaceutske kompanije koji ih proizvode, dakle svi zajedno su na istom zadatku da se ne samo ta vakcina onog momenta kada dobije odobrenje pojavi, već da bude u velikim količinama dostupna. To znači da su kompanije već počele da pripremaju stokove vakcina u velikim količinama, pričamo o milionima, desetinama miliona ili stotinama miliona vakcina, jer podsjetit ću vas, plan Svetske zdravstvene organizacije je da do kraja naredne godine se obezbedi oko 2 milijarde doza
sigurne i bezbedne vakcine. Tako da taj proces teče paralelno, u slučaju naravno da ta vakcina ne bude uspešna, ne pokaže se kroz fazu 3, sve ono što je umeđu vremenu proizvedeno će biti uništeno, ali postoji, kažem, nada da će bar jedan, a verovatno i više od ovih kandidata za vakcinu na kraju biti uspešni i to će značiti da ćemo vrlo brzo po odobrenju već milionske količine lekova imati na raspolaganju. Ono što će biti dodatni izazov za svaki zdravstveni sistem jeste distribucija tih vakcina, s obzirom da su u pitanju proizvodi koji zahtevaju određen način transporta, određen način čuvanja i u krajnjem slučaju određen način primene. Ali to je nešto čemu se već takođe u planovima radi zajedno sa državama, zajedno sa regulatornim telima i sigurni smo da će i naša država u najkraćem mogućem roku obezbediti već neke početne količine vakcina i način njihove distribucije u našoj zemlji. Mnogo hvala, prija vaš racionalni optimizam. Dr. Bojan Trkulja, direktor Udruženja proizvodjača inovativnih lekova i Novija. Imamo i ovoga jutra naše prijatelje u ovom satu od 8 do 9 iz Belorusije, Detoxin Lecitin Forte. Javite se brzo na 3612111. Prvih dvoje koji se jave dobit će na dar po jedno pakovanje ovog detoksa, zbog toga što kažu da čisteći jetru, u stvari ceo organizam spremamo za to da se dobro brani od virusa, bakterija i svih iskušenja koje ovo doba godine, ali pandemija nose sa sobom. Imate naravno Detoxin Lecitin Forte, tako se zove, i u apotekama. Zdravo jutro, pa onda ekskluzivno razgovor sa Vladimirom Radovićem. On je teolog, on je bratanac mitropolita Amfilohija, bio mu jedan od najbližih. Pitamo ga šta u stvari dalje, kada ode neko tako važan, kao što je mitropolit bio za Srpsku crkvu, kako se porodica nosi sa gubitkom, a kako formalno dalje ide konsolidacija